Naše iskustvo govori da je mesto za veštačku inteligenciju na svakom nivou u organizaciji. Najveći uspeh je postižemo u situacijama kada smo u vezi sa ljudima koji operativno rade i vode određene poslove i u tim situacijama rešavamo određene konkretne probleme. Ti ljudi su u stanju da nas odvedu do konkretnih podataka sa kojim rade, da jasno formulišu koji je problem koji žele da reše i da svojim rukovodiocima jasno obrazlože šta s time mogu da postignu. Zapravo nema lošeg nivoa, nekim nivoima se više priča, nekim nivoima se više radi. Moje iskustvo je da volim da što pre dođem do nivoa na kome se to operativno radi i da krećemo da rešavamo one izazove koje postoje u tim poslovanjima i tim aktivnostima. Pa pošto sam teško je meni iz Microsofta da izdvajam različite industrije, prosto imam možda tu sreću i privilegiju da radim u kompaniji koja radi sa velikim korisnicima u različitim industrijama i zapravo nema industrije u kojoj veštačka inteligencija nije krenula da pušta svoje kapacitete i mogućnosti da pomaže ljudima. Ono što bih volao da istaknem je da veštačka inteligencija nije zamena za ljude, ona je dopuna ljudima da budu bolji i u različitim industrijama poput, ajde kažemo, poljoprivrede, pošto smo u Srbiji, poljoprivreda je vrlo aktuelna, u industriji proizvodnje električne energije, u sportu, ajde ne kažemo u zdravstvenoj industriji, ali u oblastima u kojima se pomaže zdravlju ljudi, u finansijskom sektoru, u telekomunikacionom sektoru. Svuda postoje aktivnosti u kojima ljudi nešto rade, u kojima veštačka inteligencija može da im pomogne da budu bolji. Kada govorimo o mestima na kojima je veštačka inteligencija našla svoju upotrebnu vrednost, možemo da pričamo o većem broju slučajeva. Ja bih izdvojio, svi mi danas živimo u svetu koji pokreće električna energija i dobar primjer je koji može sve da ilustruje da pokušamo da predvidimo kolika će biti potrošnja električne energije u narednim danima ili kolika će biti cena električne energije. Ta informacija je važna ljudima koji se bave trgovinom, upravljanjem rizicima i planiranjem proizvodnje, da odrede šta i kako treba da rade u budućem periodu da bi bili efikasniji, kako bi napravili i stvorili veću vrednost za kompaniju i sve nas. Znači, izazov sa kojima ranije se nisam susretao, nešto sa puno znanja koje smo dobili od domenskih eksperata, ljudi koji se bave tim poslom, puno istorijskih podataka i puno učenja. Mi smo bili u stanju da obezbedimo alate, platformu, da pomognemo kroz data science proces da uobličimo neke vrednosti, ali suština koju smo videli je ta da su ljudi koji su do sada na jedan način sa puno manualnog rada, računanja dolazili do određenih problema, sada brže dođu do podataka i sugestija koje njima pomažu da donesu prave odluke brže i kvalitetnije. Voleo bih da napomenem još neke interesantne primere. Znači, pored toga, u netradicionalnim industrijama gde su potrebna određena domenska znanja, preporuke ili, ajde da kažemo, dijagnoze određenih eksperata, veštačka inteligencija nam pomaže da iz analize podataka za koju jednom čoveku je potrebno da sprovede sate i sate nad određenim materijalom, da mu veštačka inteligencija pomogne da izanalizira to koristeći svoje resurse i da mu pokaže onu esenciju informacije koja je nužna za donošenje odluke kako bi oni mogli da donesu svoj zaključak brže i kvalitetnije. Pa kao i za svaku novu stvar, i za veštačku inteligenciju postoje određene barijere da bi ona mogla uspešno da se primenjuje u, hajde kažem, svakodnevnom životu. Prva koju bih naveo je najčešći nedostatak podataka u formatu koji je dobar za obradu od strane veštačke inteligencije. Tako da je potrebno određeno strpljenje i vreme da mi obradimo sve te podatke i da ih dovedemo na nivo koji je dostupan da ih veštačka inteligencija razume. Drugi problem sa kojim se opet najčešće susrećemo je nedostatak pravog kadra. Jer postoje ljudi koji, kad kažem pravog kadra, postoje dobri data scientisti, postoje dobri ljudi sa domenskim biznis znanjem, ali povezivanje biznis znanja i data science-a u istoj osobi je nešto što treba da tek da se stvori. Nova je stvar, tako da nam nedostaju data scientisti sa domenskim biznis znanjem kako bi mogli da te podatke interpretiraju na jednom višem nivou i koriste u onoj svrsi zašto im treba. I finalno, postoji ona barijera prirodna kod ljudi, strah od novog. Znači, ljudi dok ne vide da im nešto pomaže, oni imaju jedan doživljaj da će veštačka inteligencija da dođe i zameni njih.
a ne da će doći i da će im pomoći da ostvare bolju verziju sebe. U tom smislu, kad ljudi osete da dobijaju lični boljitak i da nema njihovog odlaska kući zbog dolaska veštačke inteligencije, već dolaska još nekih novih, interesantnih ljudi, to je moment koji nam pomaže da te barijere preskočimo. Pa evo, kad govorimo o etičkom aspektu, razne korisne stvari su stvorene kroz ljudsku istoriju, ali nisu sve primenjene u svakom momentu ljudske istorije na najbolji način za najbolje stvari za koje mogu da se primene. Veštačka inteligencija je ozbiljan i dobar alat i ako se koristi u dobre svrhe daće sjajne rezultate, međutim korišćeno u loše svrhe može da da jako loše rezultate. O čemu treba da razmišljamo? Prva stvar je da podatke koje koristimo moramo da koristimo na način da ne ugrozimo ničiju privatnost, odnosno da podatke koristimo u saglasnost onih i kojima donosimo dobrobit tom veštačkom inteligencijom. Druga bitna stvar je da budemo transparentni šta radimo, da znamo šta ta veštačka inteligencija radi, ne da imamo kao crnu kutiju koja da nešto da ili ne i da ljudi ostaju, ajde kažemo, zatečeni odlukama veštačke inteligencije, lišeni ljudskog dostojanstva i onoga što bi trebalo da imaju. Znači, to je druga bitna stvar. Treća stvar o kojoj bih voleo da naglasim je da mi moramo da imamo jasno utvrđenu odgovornost. Sadašnji zakonski okviri nisu razvijeni za vreme u kojima postoji veštačka inteligencija. Kada govorimo o primjeru samovozećeg automobila koga koristim najčešće, ko je odgovoran u slučaju saobraćajne nezgode? Da li onaj ko je razvijao algoritam veštačke inteligencije, da li onaj ko je sedeo u vozilu ili onaj ko je napravio vozilo? To su sve pitanja na koje moramo da odgovorimo u budućnosti, ali dok ta budućnost ne dođe. Važno je da imamo na umu šta sve može da pođe po zlu i da pokušamo da se ne upuštamo u stvari za koje naše društvo, naši zakoni, naša tehnologija i naša svest nisu spremni. Ali da zbog toga što se ne upuštamo do kraja ne znači da treba da izbegnemo mogućnost da se igramo i probamo šta možemo da uradimo da bismo sutra mogli da analiziramo to iz svih drugih aspekata.